Dobar vam dan, dragi i dragi moje, dobrodošli u nov video. Danas pravimo moju omiljenu voćnu tortu. Ovaj put sam pravila sa ananasom i bananom. Uskoro ćete vidjeti sliku torte koju sam pravila za rođendan moje ćerke. Koristila sam kivi, bananu i pomoranđu. Fantastične su jedna i druga. Idemo na recept. I evo, naša brzinska voćna torta je gotova. Božanstvena je zaista, u kombinaciji sa ananasom nemam reči. A o ovoj torti neću ni da pričam, ona je čisto savršenstvo. Najlepša kombinacija, kivi, pomoranđa i banana. Link ka receptu na mom blogu ostavit ću vam u opisu videa. Do novog susreta, prijatno vam bilo.